Ovih 5 vatrogasnih vozila došla su iz Sankt Peterburga pravo u Niš. Reč je o još jednom daru Ruske Federacije Srbiji. Nakon 10 vozila koje smo dobili u maju mesecu i 2 robokompleksa koje su bili značajno pojačanje za naš sektor za vanredne situacije i ogromna pomoć u borbi protiv požara, usledio je nastavak naše saradnje i, da kažem, nakon dobijanja ovih 5 vozila novih i ovih kompleksa koje ste mogli da vidite ovde za gašenje požara, možemo da kažemo da smo značajno unapredili rad naše vatrogasno-spasilačke službe. Vozila se, međutim, neće zadržati u Nišu, već će ići tamo gde su nadležni procenili da je najpotrebnije. Želim da vam kažem da će sektor za vanredne situacije našeg ministarstva u svakom slučaju gledati da ova vozila budu upućena prema rizicima koji su u ovom trenutku prisutni u Srbiji, to su migranti. Jedno od ovih vozila će ići ka Kanjiži, jedno će ići ka Preševu. Ostatak vozila ide ka nacionalnim parkovima u ideji da pojačamo naše kapacitete. Спасибо всем сербам. Ja želim da izrazim zahvalnost svim Srbima i želim da bi požara bila što manje, a vozila što više. Boravak u Nišu ruski ambasador Čepurin završio je tako što je na spomeniku sovjetskim vojnicima poginulim 1944. godine položio venac. To su učinili i visoki predstavnici grada Niša.